Kupili smo se po 15. put za materice, da obradujemo naše male, drage mališane, koji imaju neki zdravstveni problem. I ovo je akcija Kola srpskih sestara koja traje već 15 godina i koja je posvećena samo deci. I to ne deci koja su nešto od nas tražila, niti roditeljima koji su nešto od nas tražili, nego je to odluka ovih žena, 30-ak koje su članice Kola srpskih sestara, da se ovim gestom na neki način pred Novu godinu nagrade deca, ali i pomognu malo njihove porodice, jer imati neki zdravstveni problem u kući uvek znači treba mnogo para i za higijenu i za prehranu, a pogotovo pred ovakve praznike kad decu treba obradovati i nekim paketićem ili nekim ličnim poklonom. Zato ova naša akcija svake godine podrazumeva jedan lični paket za porodicu, znači nešto malo higijenskih sredstava, prehrambenih artikala i lični paketi za dete koji podrazumeva znači slatkiše kao što i sva druga deca dobijaju za Novu godinu i nešto lično za sebe. Ove godine smo odlučili da to bude jedan pokrivač ili organčić ili prekrivač kako već da nazovemo, koji će dete reći i kao jednu uspomenu, ali i kao jednu korisnu stvar imati od sestara škola. Ja ću vas sad zamoliti da damo reč jednom našem, ako je stigao, prijatelju i prijatelju dece ovoga grada koji svake godine za njih spremi jedno lepo iznenađenje, a dece znaju kad ga vide ko je i šta je. Ovoga puta to je naš poznati glumac Zoran Milić. Zdravo, zdravo! Jao, kako ste mi lepi! Pa kako ste tako lepo obučeni! Pa baš ste mi zlatni ovako! Evo, ja sam stigao. Jedva sam stigao da vam kažem. Jel vi znate gde ja živim? Tamo na severnom polu, u mom ledenom dvorcu, ja čitave godine pakujem poklone sa mojim pomoćnicima za vas, draga dečico, i onda kada dođe Nova godina, ja se polako spremam da krenem na put i tako putujem preko brda i dolina, preko reka i planina i tako sa mojim čarobnim sankama koje vuku čarobni irvasi i onda, eto, idem svuda i delim poklone deci. Sad umalo da ne dođem, znate, bila je ova ekonomska kriza, pa su me napustili i patuljci i ova zvončica mi je otišla i ova Vila Zubić je otišla, kaže, dečica više ne veruju u čaroliju i zubiće više ne ostavljaju ispod jastuka. Jel vi ostavljate vaše zubiće ispod jastuka? A? Ne čujem nešto. E,